Dobar dan i dobrodošli u naš novi podcast Vidim te, mama i čujem. Vrlo je interesantno da ovo večeras radim sa mojom omiljenom prijateljicom Sanjom, koju sam upoznala na vrlo čudesan način i sa kojoj sam postala prava drugarica. Ono što je meni važno jeste da se ona rado odazvala pozivu i da mi sada u stvari započinjemo, da kažem, ciklus razgovora. Ja bih zamolila Sanju da nam se predstavi ovom prilikom. Ja sam Sanja Petrović. Majka sam dečaka koji ima 5,5 godina i ima retku bolest, Lesch Nyhan sindrom. Između ostalog, da kažem, pored toga što sam mama i što mi je to u zadnjih 5,5 godina, da kažem, glavna uloga, ja sam po struci veterinarski tehničar, ali ja to, nažalost, se nisam nikada bavila tim poslom, već sam se bavila ugostiteljstvom. Ja se sećam svakog našeg razgovora koji smo vodile. Upoznali smo se pre godinu dana i možda čak i više preko Instagrama. I ako mogu ja sada da kažem u tvoje ime, bila si u jako teškoj situaciji, bila si malo i da ne kažem depresivna, ali bilo je to jako neko teško vreme prihvatanja dijagnoze. Ono što je isto važno da kažemo, da smo se mi ovde okupili u stvari da pričamo o tom životu koji vode majke koje imaju decu sa smetnjama u razvoju i da nam je cilj da dođemo i do njih, ali i da dođemo do drugih ljudi, da im kažemo, ispričamo ono što mi želimo da oni znaju o nama. U smislu da znaju na koji način mogu da nam pomognu, da znaju da smo mi normalne žene i da znaju da nam je pomoć jako potrebna. Da, mi smo pre svega žene, znači pre svega smo žene, onda smo, da kažem, i majke i ćerke smo i prijateljice i sestre i supruge, ljubavnice, kako god. Da, mi smo se upoznale, jer pošto ti imaš to čulo sluha njuha, i nekako preko Instagrama smo došle nekako u kontakt i ja sam ti na tome večno zahvalna iz razloga što sam uz tvoju podršku i uopšteno mrežu podrške koju pruža udruženje Evo Ruka shvatila da nisam sama i shvatila sam da ne moram da živim život kakav sam živela dok nisam ušla u udruženje Evo Ruka i uopšte u tu mrežu podrške. Da, bila sam, borila sam se i sa depresijom i sa anksiožnošću, prosto zato što je Petar, moje dete, moje prvo dete, i ta retka bolest, onako prosto kada vam doktori saopšte i to onako nekako šturo i nekako je, da kažem, bezosećajno, vi odete kući sa tim da živite prosto i saznajete nešto preko interneta i shvatate da to nešto što ste saznali uopšte nije dobro. Zapravo je sve, da kažem, sve većinu suprotno od toga što piše na internetu. To ti misliš suprotno je od onoga kako ti oni predoče da može da se desi, od njihovih tih doktorskih prognoza vezano za dete. Ali ovo mi je jako interesantno, ne interesantno u pozitivnom smislu, nego to što kažeš da su doktori, kako kažem, da dobijaš neke bezosećajne i komentare i sugestije. I nekako kad si rekla sad to, kakav sam život mislila da ću voditi, pa sada kad sam vas upoznala, misleći mene i celu tu ekipu žena sa kojima smo mi zajedno i vrlo često, gde pripadamo, kako je to sada? I zašto, a šta se promenilo? Po meni se ništa nije promenilo, ali smo mi nekako podelile i napravile smo tu nekako oslonac jedna drugoj. Jel bi mogli tako da kažemo? Jeste, da. Veliki je oslonac i velika je podrška. U smislu, kako bih rekla, kada ste majka deteta sa smetnjama u razvoju, bilo kojim smetnjama, nekako vaša okolina nije podržavajuća i vrlo često je osuđujuća. U smislu da ne mogu da vas razumeju iz tog nerazumevanja, iz nekog straha da ne naprave veću štetu nego što jeste. Često vas onako, kako bih rekla,
prosto vas uceku, prosto počnu da vas izbjegavaju, ne shvataju u kakvom ste vi emocionalnom stanju, u kakvom ste materijalnom stanju, prosto da ste negde sa znanjem dijagnoze deteta izolovani, vi ste prosto negde odsečeni. Ali da li to može da bude i neka autoizolacija i da li, isto što ja isto razmišljam, pošto ja nekako stalno volim da razmišljam sa različitih tih aspekata, pošto sam se ja osjećala izolovano i osjećala sam se da me ne razumeju i čak sam mislila jedno vreme da me niko, da me svi neozbiljno shvataju. I ja sam bila očajna zato što mene svi neozbiljno shvataju, a onda se u stvari ispostavilo da sam ja preozbiljna. I da to što mi živim, što ja živim, da je moj život preozbiljan i da je preteško ljudima koji već imaju neke svoje probleme i sad oni imaju svakakve neke probleme koje mi baška imamo i mi, samo što je to nama ovo nešto kao preče sa decom, njima je preteško da to još slušaju i naše probleme. Jer prosto nekako sam shvatila, ja sam imala nekoliko situacija, pošto moj sin operisao srce kad je bio mali i mama je dolazila stalno i govorila je, ali Ana, bit će to sve dobro, sve će biti to sve dobro. I ne, bit će to... Znači, ona je nekako pokušavala mene da smiri, a ja sam videla da to je potpuno glupo da me smiri, zato što to nemoguće da bude dobro, kad ne može da bude dobro. I tako sam tu borila se s tom nekom razmišljanjem. I onda sam ja mami u momentu se okrenula, pošto on imao oštećeno srce i neke rupe u srcu. Ja sam njoj rekla, ti ne razumeš, ne može onda bude dobro kad on ima rupe u srcu i on ima rupe u mišićima i to ne može da se zašije, bre. I ja sam videla užas na njenom licu i posle mi ona objašnjavala u stvari kako se ona osjećala kad se ja njoj to izgovorila. Jer ja sam morala to tako da kažem glasno, tehnički da kažem, da bi ona shvatila da me ne teši i da ne treba, znaš kao, pa tako da mislim, negde sam shvatila da su i naši roditelji možda propatili sa nama puno, a da s obzirom da su imali svoju zdravu decu, nisu naučili, nisu se snašli, možda su se još gore snašli nego mi. Mislim, pitam, šta ti misliš o tome? Da, svakako, ja mogu iz svog iskustva govorim i prosto sa svojim roditeljima. Ja sam došla do zaključka, eto, posle tih, da kažem, skoro 6 godina, da su se oni strašno uplašili i da se oni jako boje i dan danas. Jednostavno ne umeju da se snađu u situaciji u kojoj sam ja, iako sam ja, da kažem, njihovo dete koje je zdravo pravo, jel? Imam i rođenu sestru koja je starija od mene i ona je zdrava i prava, ona ima ćerku koja je zdrava i prava. Prosto oni se prvi put susreću sa tim da imaju, da kažem, bolesno dete u porodici. Da. Yes. Da, ali samo s jedne strane sam još nešto htjela da te pitam. Mi sad sve ovo pričamo u smislu porodice nas ne razume i tako dalje, što negde sa druge strane opet i u redu. Ljudi imaju svoje živote, svoje dugove, svoje poslove ili sestra živi sama sa svojim detetom za koje je zabrinuta, brine za svoju egzistenciju. Ti imaš supruga. Da. Nevenčanog. Da, nevenčanog supruga. I vi ste u dobrim partnerskim odnosima, negujete to dete, podižete ga zajedno, je li tako? Da, mi smo, ja mislim, jedno 8 godina smo zajedno, mislim u vanbračnoj zajednici, zajedno, da kažem, podižemo Petra, zajedno brinemo o njemu, delimo poslove, znači delimo obaveze, s tim što je, da kažem, on zaposlen i on radi, jel, radi po smenama. A ja sam na tom bolovanju do 18. godine deteta. Jesi umorna, Sanja? Jako sam umorna. Jako sam umorna i nekada mi se dešava da moj suprug, Saša, dođe s posla pa je onako sav, kako bih rekla, umoran, pa ga je iscrpilo, pa ne znam ja. I onda pogleda mene koji, ne znam, sedim s detetom na krevetu ili sedim na stolici pored deteta, kako god, koja sam kao krpa. I on kaže, pa šta ti? Ja kažem, pa umorna sam. I onda ga pogledam i sad on mene poznaje. Da. On zna kako će odreagovati ako pita, a od čega si umorna. Tako da me to ne pita, ali mislim da negde ne razume od čega sam umorna. A ja sam umorna jer mi živimo u malom stanu. Ja sam umorna od ta 4 zida,
umorna sam od svakodnevne brige i nege i od svakodnevnih ponavljajućih situacija koje, prosto da se ne lažemo, neko da ih doživljava 5 dana bi mu bilo iscrpljujuće, a ja koja ih doživljavam 5,5 godina i koja ću ih doživljavati, ako ne nađemo rešenje, ja verujem da ćemo ga naći zajedno, još ko zna koliko godina, mislim da je to strašno iscrpljujuće i mislim da to roditelje, pogotovo majke, koje su u situaciji u kojoj sam i ja, dovodi i do depresije, i do anksioznosti, i do povlačenja, i do toga da dižu ruke, da kažu ja, ovo nema smisla, kakav je moj život, šta je ovo. Zato tu, ja mislim da veliku ulogu igraju majke koje su u sličnim situacijama. Ovaj sistem podrške kakav mi nudimo. Yes. U stvari, samo yes. da kažem, mi nemamo nikakav formalan. Mi smo se žene koje smo u zajednici i koje smo se dogovorile da na taj način radimo. Mi nemamo za to. To je jednostavno naša odluka i ti ćeš sutra biti jedna, to jest već sad si jedna od tih majki koja može nekome da pruži i podršku i ohrabrenje i da se zagrli sa njom. I samim tim ćeš i time, mislim, ja znam po sebi da sam ja bogatija i jača i bolja za taman svakoj majci kojoj sam pomogla, to je meni mnogo znači jer mi daje dodatni smisao. Ono što bih htjela isto da te pitam, koliko je onda, koliko je ljudi potrebno da pomogne majci koja neguje dete kao što je tvoje? Ja bih mogla da kažem sad iz moje perspektive, pošto poznajem Petra i tebe, i ja bih sad kao objasnila šta je to ta njegova bolest. Dobro. Ako mogu. Ajde, probaj. Znači, lešnajan, to je retka bolest koja se dešava ne znam koliko... Jedna u 380 hiljada. Znači, kada ostaneš u drugom stanju, 380 hiljada... Rodi se 380.000... Na svako 380.000 to dete se rodi takvo dete kao što je tvoje. 380.000 to dete. E sad, dobro, to je okej. Okay. Uglavnom, to je možda neka metabološka bolest gde ima neki problem sa bubrezima, koliko sam ja razumela, pa on ima i ovaj... Složena je bolest, napada ceo sistem. Ono što znamo jeste da on ima nevoljne pokrete i da mora da ima one držače, da je jer ruke i noge lete na sve strane i ima potrebu da se grize non stop iz ne znam kog razloga, to možeš ti da kažeš. I toj deci, koliko sam ja čitala na osnovu onog što si ti delila, se u jednom momentu u životu izvade zubi. Da. Zato da ne bi sebe povređivali, a inače njegove noge i ruke lete na sve strane, to sam ja videla i onda sam kao, kad je za malo me šutno u nos, ja sam rekla, čekaj, jel on zna da će da me šutne u nos? Ti si mi rekla, da. Zna. Da. Ja to pričam iz pozicije nekog ko to prvi put vidi, pa mi je onda zato kao uvek nekako važno da objasnimo kakva je to bolest. Ono što je isto važno da kažemo, da za tu retku bolest ne postoji lek. Da, ne postoji. Ne postoji lek, znači za tu retku bolest ne postoji lek, to znači u vašem slučaju ne postoji mogućnost za to, kao i za moje dete što ne postoji lek. I, znači, tu se simptomatika rešava, kada se pojavi problem rešava se, ukoliko se pojavi epilepsija uvodi se antiepileptici, redovno se kontroliše nivo mokraćne kiseline zato što ona šteti mozgu jer se ne izbacuje kako treba i dete ima problem isto takođe sa mokranjem, pa nekad izbacuje ovaj, kako se zove, pesak i onda to njega jako boli, on vrišti, ne može da kaže. Ne. I on zbog toga mora da pije litar vode dnevno minimum ili neki veći, a on neće da guta i žva. Mislim, vrlo je sve onako složeno i povezano. Moje pitanje je, znači, da skratimo u stvari, koliko, kako bi trebala da izgleda ta pomoć za porodicu kao što je tvoja? I nekako, da nekako se približimo tome kada oni nama kažu morate, država vam pruža ovo, evo dobili ste tuđu negu i pomoć uvećeno 32.000 dinara i vidite vi šta ćete sa time. Ako vam dete ne ide u školu i ako nije u sistemu obrazovnog vaspitanja, onda ne možete da dobijete uslugu pomoći u kući, a i da možete da je dobijete, to je samo na 2 sata. Ne možete dobiti personalnog asistenta zato što ličnog pratioca, zato što dete nije uključeno u sistem obrazovanja, a da se uključi u sistem obrazovanja ne može zato što
nemamo uslove da ga primimo jer za njega trebaju dve medicinske sestre i jedan lični pratilac. I vi ste u stvari ona kategorija roditelja i porodica koja je potpuno nevidljiva sistemu socijalne zaštite, društvu, a živite u centru Beograda faktički. Da. Mislim, nije da ste jedini, ali moje pitanje jeste šta ti kao osoba koja se to dešava i koja poznaješ još nas, bar 10 iz ove naše samo mreže, a ja ih znam još 3 puta toliko minimum, šta ti kažeš, kakva bi, da sad dođeš sa ulice, kakva bi podrška bila potrebna tvojoj porodici? Tako je kao što je tvoja. Da, moje porodici, generalno da bi, kako bih rekla, bi moja porodica funkcionisala, da kažem, znači bi se ono povratila u život, jer ovo trenutno što mi živimo je preživljavanje. Dobro. Ja to tako vidim i nekada, baš kao i zadnjih par dana, ja preživljavam. Znači to je bukvalno ono, kao ustanem ujutru, nije dobro, on nije dobro, dešavaju se loše stvari. I ja sam onako, kako bih rekla, bukvalno malo iznad te vode, gde nije dobro, i kao udišem i pokušavam u stvari da sačekam noć, da on legne da spava i da prosto da se nadam da će ujutru biti bolje. Što se tiče samog tog sistema podrške, da bi mi živeli kao porodica, da bi opstali, jer mnogo puta se događa i to da roditelji ne opstanu. Misliš kao bračni, kao partnerski? Da, kao partnerski. Da se ne razvedu? Da. Dobro, da zaštitiš porodicu? Prosto da, da zaštitim i naše, kako bih rekla, partnerske odnose, da bi mi mogli da funkcionišemo. Meni su potrebne, pa između 3 i 4 osobe. Šta bi to... Na dnevnom nivou. To znači da... To što si ti rekla sad, Petar bi rekao, evo ja sad mogu konkretno da kažem za Petra, on bi sada trebao da krene u predškolsko, on je dete sa 100% invaliditeta, znači on ne hoda, on ima te njegove nevoljne pokrete i to samo povređujuće ponašanje koje može da se desi kad god. Znači može da bude iziritiran nečim, a i ne mora. Mislim, prosto će se desiti. Iz tog razloga on nosi te imobilizatore na rukama, nosi splintove na zubima. To mu je trenutno zaštita i naravno odgovarajuća invalidska kolica u kojima ne može da se povredi, a opet može da sačuva tu neku posturu pravilnu. Mi bi sad trebali da ga upišemo u predškolsko jer dolazi tih famoznih 6 godina. Ali mi sada trebamo da izađemo na interresornu komisiju koja će da nam odobri sve što nam sleduje i ja verujem da će interresorna kada vidi dete i kada vidi dokumentaciju i kada mi objasnimo o čemu se radi, njemu dozvoliti sve što mu sleduje zakonski, jel, za predškolsko i dalje za školovanje, koje je obavezno, by the way. Ali... Ono što se dešava je to da sistem nema da pruži to, u smislu da ne može da nam obezbedi ličnog pratioca, znači njemu je neophodan, zapravo njemu je neophodan lični pratilac i još jedna osoba koja bi, eto, ja ću navesti jedan primer, da njemu kada se preslači pelena, njemu su tu neophodne 2 osobe. Da bi presvukli jednu pelenu. Znači čak sa tobom, da ostaneš u kući, potrebno je još jedna osoba. Minimum. Minimum. Minimum, s tim što naravno, kako bih rekla, ja sam se negde izborila i dalje se borim da moj život ne bude samo život vezan za dete, jer ja, kako bih rekla, ja volim da kažem, ja sam bila Sanja Petrović, i žena, i devojka, i pre tog deteta, i ja volim da imam svoj život i pokušavam da nekako stvorim svoje vreme, a to je između ostalog i da odem i na radionicu, i da se vidim sa svim mamama, i da treniram, i da odem sa drugaricom iz srednje škole i da popijem kafu, prosto, ili da odem da izađem da prošetam sama, da odem kod svojih roditelja sama. Prosto za sve je to potrebna jedna mreža podrške
gde bih ja ostavila svoje dete i znala da je ono bezbedno i zadovoljeno na svim nivoima, i socijalno, i da je zadovoljen, da nije gladan, da nije žedan, da je podmiren s lekovima, znači da prosto neko radi sa njim, da ga zabavlja. Dobro, znači ovako, ja pokušavam sada da to, da osmislim tvoj Procesuješ. dan, ne, nego da pojednostavimo. Znači, ti nekada ne spavaš noću, a on se probudi ujutru rano i ti treba da odspavaš malo duže. To znači da bi ti trebala jedna osoba koja bi dolazila ujutru u 8 sati i do 10 sati eventualno mogla da te odmeni u čuvanju njega, i da ti pripremi ono za jedan dan, za ceo dan, za ručak, za ovo, za ono. Jel bi mogla to da bude jedna osoba? Ne, to bi mogle da budu dve osobe. To bi trebalo da budu jedna da brine o Trebalo. Petru, a jedna da uradi ovo drugo. Znači, jedna bi bila domaćica u Da. kući, a druga bi bila njegova negovateljica. Jest. Onda kada ga stavljaš u prevoz, sve ove škole koje već sada postoje ne mogu, pošto on ne može u to vreme, jer mora da ima svoj bioritam potpuno drugačiji, ti moraš da imaš dodatni prevoz. Da. I koliko sam ja tebe razumela, ti ne možeš sama sa Petrom nikada da ideš da ga staviš u kola i da ga voziš kod lekara, da ga staviš u kola i da ga voziš kod svoje majke ili bilo gde, nego za to su potrebne dve osobe. Znači, da Da. bi ti vozila Petra od tačke A do tačke B, potrebne su dve osobe, je li tako? Jest. Znači, i takav bi ti servis trebao da ćeš ti da siđeš dole, da ti neko pomogne da spustiš kolicima dole, da uđeš ti sa njim zajedno unutra i da ga odvedeš do tačke, eventualno ako bi postojao takav vrtić, takava škola ili takav dnevni boravak, je li tako? Da. I onda kada se vratiš, opet moraš ili ti ili dve osobe da ga uvode u kola. Da, dve osobe. Medicinska sestra uvek mora da bude prisutna tu u školi gde je baš konkretno za njega i plus jedan bi bio edukator. Da. Ja sve ovo sada pričam iz potrebe da ja i ti, a ne samo svi ovi ljudi koji nas slušaju, razumeju koliko je to veliko. Na kraju, najjeftinije ispadnu ta kolica koja si platila 5.000 evra, a skuplja 6.000 evra, a skupljala si godinu i po dana. I na kraju ispada to da i tih 6.000 evra da si dala nekom da ti kuva, da ti sprema i da ti sređuje, spasilo bi tvoj život i tvoju, kako kažem, tebe bi nekako, kako kažem, pomoglo bi tebi da preživiš ovih narednih godinu dana i da se sačuvaš za još narednih 10. Da, ali da sad ti, mislim, znam o čemu pričaš, sad to vezano za kolica. Ja moram samo da napomenem taj deo. Da, kolica jesu platili 6.000 evra i ja ne znam sad, svi ljudi koji nas gledaju i slušaju, da li su uopšte nekako, da li su svesni koliko je kod nas u stvari sve to nedostupno, sva ta ortopedska pomagala. Sad konkretno To je pričamo posebna priča, o da. kolicima i koliko su zapravo skupa. Zapravo, mislim, ja kažem, mi smo jedna prosečna porodica, znači baš ono prosečna porodica, koja je trebalo dosta vremena da skupi taj novac, ali nama, kako bih rekla, nama su trenutno ta kolica sve. Verujem, ja ti to potpuno verujem. Kog razloga? Znači, Petar u njima jede, Petar u njima pije vodu, Petar u njima gleda crtani, Petar, mi izlazimo, a ako mi veruješ, a pričale smo o tome, dok smo imali kolica jedna pre ovih, Petar i ja smo bili zatvoreni u kući. A sada si slobodna jer imaš tako dobra Ja kolica. sam sada slobodna i ja sa njim izađem, živim u zgradi na prvom spratu koji, hvala Bogu, ima lift, pa mogu da izađem sa njim. Mi pređemo dnevno od 6 do 8 kilometara. Fantastično. Ja sa njim mogu u prevoz da uđem, naravno, u gradski prevoz koji nema one stepenice. Ako ne mogu sama da uguram, ja uvek zatražim pomoć i uvek neko priđe da mi pomogne. Mislim da je takođe bitno, mislim, uvek govorim u toj nekoj negativnoj konotaciji, Ne, ovo a nije, ne, nije u ovo... negativnoj konotaciji. Ja potpuno tebe razumem zato što znam koliko sam se radovala kad sam dobila na poklon plastične špriceve za gastrostomu koju moj Andrija koristi i koliko sam bila srećna kada je stigao novi peg iz Amerike od moje kume.
koji ovde ne može da se kupi. I ja sam sada bezbedna jer ja gde god da krenem, ja spakujem taj peg, to je ono što se stavlja kroz šta se dete hrani, jer to je za mene sloboda, voda, njegova hrana, njegovo sve. I ja se sećam koliko sam bila srećna i koliko sam bila ujedno odmah posle te velike sreće, tužna i koliko sam plakala, zato što se to, čemu se ja radujem, čemu se mi zapravo radujemo. Da, to se isto desi i kad mi dobijemo imobilizatore, pošto kupujemo te imobilizatore, njih za nema. Za ruke, to je ono što drži ruke. To jedna žena šije. Da. Mi preko jedne doktorke iz Novog Sada naručujemo te imobilizatore po njegovoj meri i to se šije i to se, da kažem, plaća sve, znači nema ih u ortopedskim ovim kućama i ne znam, znači to ne postoji. I onda se mi dovijamo, a to je velika sreća kad ja to dobijem da, novo, da. Jer on to neski. Da, mi smo presrećne, da. Ja znam kako mi kad razmenjujemo ono iskustvo o ishrani, pa kao dodaci ishrani, pa jel mu dodaješ ovoga ili ono, mislim, pretužno je zapravo kako mi živimo, a mi smo toliko srećne da je to, da to baš... Baš je malo šašavo, da. Da, da, da. Da, ali što sam još htjela? Okej, Petar, ja sam opisala njegovo stanje, prilično sam ga dobro razumela i ljudima je to jasno. U drugim zemljama, koliko sam razumela u Italiji, da imaju mnogo dobru podršku i da si ti jako informišeš sa njima i da si u kontaktu sa italijanskim klinikama vezano za taj sindrom. I sad me isto, eto, objasni mi sad ono što si mi pričala pre neki dan, da je ta žena objašnjavala kako Petar treba da ide u redovnu školu. I u stvari... Šta je u stvari tu fora? Da, mi smo od Petrove druge godine, to je onako sad, neću ulaziti u detalje, ali splet okolnosti je bilo da mi nekako dođemo do tog udruženja za Lešan sindrom Italija. Oni su inače iz Genove. I mi smo stupili u kontakt s njima i znači, Petar je imao 2 godine i par dana kada smo mi otišli prvi put kod njih u njihovu pedijatrijsku kliniku Gaslini u Genovi. Oni imaju tamo, to je, kako bih rekla, ja uvek nekako, mislim, mi živimo u Beogradu i prosto kao Tiršova, Institut za majku i dete, kao wow, to je, ne znam, ja kada pogledam negde neka unutrašnjost i to kako nemaju ništa, pa je ovo super. E, a Gaslini je, da kažem, Tiršova, ali 20 zgrada Tiršova. To je onako, ja sam ostala zabezeknuta. I mi sada, od početku maja, putujemo opet tamo, da, dobili smo poziv od udruženja, odnosno od te predsednice Paole, koja takođe ima sina, koji ima 36 ili 37 godina, sad ne znam tačno, koji i takođe boluje od, znači iste klinička slika, ona najteža klinička slika Lešnan sindroma. Dobili smo poziv da odemo na kongres koji se održava povodom, u stvari, dolazi neurolog, svetski poznat neurolog, doktor Viser, dolazi kod njih. Znači, on između ostalog se bavi tim neurologskim stanjem kod dece sa Lešnan sindromom. Ali ono što sam ja htjela da te pitam, u stvari, jeste da oni negde, kao da taj savjet, upiši ga u redovnu školu, oni u stvari ne razumeju kakav je sistem kod nas. Ja njima pričam kakav je sistem kod nas i šta se kod nas dešava i oni su uvek u neverici. To je onako, kako bih rekla, oni to ne mogu da razumeju. Odnosno, Paola, ona je majka i predsednica tog udruženja, ona je malo starija, pa ona negde i može da razume jer nije u Italiji od uvek bilo tako. Mi smo dobili savet. Čak smo dobili i onako jedan, kako bih rekla, prospekt šta bi trebalo da se uradi pre nego što dete sa Lešnan sindromom dođe
u predškolsko ili u školu na školovanje, znači kako treba prostorija da izgleda, šta treba da sve da se skloni, koliko je pomoći potrebno, koliko je, da li je potrebna posebna prostorija za njih kada dođe do tog trenutka, tog kao protokol, kao dobije se protokol. Jeste, ali ja verujem da to u našem zakonu isto postoji, samo da se, kako da kažem, niko se nije bavio time na taj način da pokuša da ostvari to pravo. Ali ajde da probamo. Mi mislim da smo dovoljno rekli o tome i mislim da smo sada u stvari kada se vratiš sa tog tvog puta korak do toga da vidimo kako će Petar da se upiše u školu i kako ćeš ti da se malo odvojiš od njega, jer je ipak to negde ideja. Pričali smo o slobodi, ja i ti smo puno pričali o slobodi i o želji da, da mi budemo slobodne. A onda smo shvatili u stvari da smo mi slobodni jedino ako su nam deca zbrinuta i zadovoljena i na bezbednom, onda možemo da damo sebi dozvolu da budemo slobodni. To smo se baš zaista složile, mislim, bez obzira što su deca sa različitim mogućnostima. Ostalo je još, sada smo mislim dosta rekle i ja verujem i nadam se da ćemo uskoro ponoviti ovakav razgovor. Ono što je mene još zanimalo jeste... da li ste planirali proširenje porodice i koliko je to u stvari komplikovano u ovim uslovima sada, ovakvim kakvi su i kako se ti osjećaš u vezi toga i čisto me zanima. Zanima me gde ste, dokle ste sa time došli. Ali da, mi smo od Petrove, da kažem, nama je trebalo nekih, jer kada se saopšti uopšte dijagnoza bilo koja roditeljima, tu dolazi onako do velikih procesa. Te tugovanja, neprihvatanja, odbijanja, poricanja, ne znam ja. I onda u nekom trenutku sad to nekome može da traje 6 meseci, nekom traje 6 dana, nekome traje 6 godina, neko se nikada ne pomiri sa tim. Nama je to trajalo, mislim da je to bio onako... trenutak kada smo mi shvatili šta je sa Petrom i šta njegova bolest donosi i kako će on živeti. Sa njegovih 2,5 godine, to je bio trenutak kada smo mi poželeli drugo dete. I kada smo shvatili da mi trebamo da imamo i zdravo dete. I to uopšte nije pitanje ljubavi prema Petru, da li ćemo ga manje voleti ili ne, prosto jer negde se u društvu postavlja i to neko pitanje i dovodi se u pitanje i takve stvari. Mi smo jednostavno shvatili da mi zaslužujemo da imamo, znači kao porodica, još jedno dete, zdravo dete. Ja sam ostala prirodno u drugom stanju. Međutim, kako je Petrova dijagnoza uspostavljena, tako je uspostavljeno i to da sam ja nosioc gena. I da svako moje muško dete može imati istu kliničku sliku kao Petar, odnosno ne svako, nego je to 50-50 šansa. A devojčica može biti 50-50 da bude nosilac kao ja, zdravi nosilac, da. Nažalost, to drugo dete je takođe imalo mutaciju kao i Petar. To je onako jako, kod nas u zemlji jako jedna iscrpljujuća, spora procedura. Ja sam, na primjer, zbog cele te, da kažem, i papirologije i svega što je bolnica jedna tako mora da funkcioniše. U 4. mesecu sam imala prekid trudnoće. Sad ne mogu da kažem na koji način. Mislim, ja sam se porodila u Narodnom frontu na WC šolji sama. I to su neke stvari koje nikome ne bih poželela. Zapravo, a posle toga se desila jedna situacija da je nama baš doktorka Aleksandra iz Vukovog centra gde mi idemo da vodimo Petra, da se on sa njim radi, vežba se. Ona je malo posle toga nama saopštila da u Srbiji postoji mogućnost preimplantacione genetske dijagnostike i mi to nismo znali. Niti vam je bilo ponuđeno da... Ne. Predočeno da može? Ne.
jer ja ne znam sad, ne znam da li je to, da li su doktori znali, i konkretno genetičari iz Instituta za majku i dete i genetičari iz Narodnog fronta, gde sam ja morala da idem na komisiju, u savetovalište, tako, da bi uopšte ušla u proceduru prekida trudnoće. Ne znam da li su to znali ili nisu znali. Uglavnom, Zojin zakon koji je donet 2015. jednoglasno u Skupštini i uz pomoć koga svako dete koje u roku od 6 meseci ne dobije dijagnozu može da ode u inostranstvo o trošku države ili da se pošalje genetski materijal u inostranstvo, u laboratoriju, da se ustanovi dijagnoza. Gde svaki roditelj i takođe o trošku države može da bude testiran da li je nosioc ili nije. Takođe i preimplantaciona genetska dijagnoza se kod nas u Srbiji radi o trošku države. To je jako bitno da svi roditelji znaju. To je u stvari van telesna oplodnja. Preimplantaciona genetska dijagnostika, to je ona naravno zahteva kasnije i van telesnu oplodnju, a tu se radi o tome da jajna ćelija spermatozoice spoje, dakle oplode se, i onda taj embrion dolazi do 5. dana razvitka, odnosno do blastociste. Iz te blastociste se izlači DNK, i ta DNK se šalje u inostranstvo na, da kažem, pregled, da se ustanovi da li je nosioc, da li je oboleo ili nije oboleo. Tako ćemo i mi uraditi, i posle, znači, kada se dobije povratna informacija koji embrion je zdrav, koji nije, onda se radi vantelesna oplodnja, koja je od početka 2022. 2022. Omogućena parovima, znači da ide o trošku države, koji imaju jedno dete, nevezano da li je iz prirodne ili iz vantelesne dobijene. O Bože, dokle smo ja i ti stigle u ovom razgovoru. To su jako bitne informacije. Jako su bitne informacije, da. I verovatno da zahtevaju dodatnu priču koju ćemo mi svakako pokrenuti na više načina i na više nivoa, i pokušat ćemo i da dovedemo i da razgovaramo i sa lekarima na jedan otvoren ljudski način, da bi mogli da jednostavno, kako da kažem, i razgovor sa lekarima, taj otvoreni razgovor je za nas potvrda postojanja i da naš život nije uzalud, da smo dostojni pažnje i da smo tu sa razlogom, jer što kažeš ti, sve ovo sve što smo ispričali vrlo je važno i korisno. Koliko je korisno nama, toliko je važno i ljudima. I eto, ja sam sad ostala zatečena. Složit ćeš se, da, jer ja se uvek zabrinem kako ćemo to zajedno izgurati, kako ćete ti i tvoj suprug to izgurati, kako ćemo sa Petrom, pošto sam ja praktična osoba, pa onda bi odmah da uđem u, kako kažem, da pre nego što taj mikrocista dođe do svog mesta gde treba da raste, da, kako ćemo mi već imati sistem podrške koji će sačekati i tebe i Petra i tvog muža da se odmori i tako dalje. A u međuvremenu bih ti se zahvalila sada za ovaj večerašnji susret. Zahvalila bi se i zahvaljujem se za uvek ljudima koji ostanu do kraja da nas saslušaju, jer mi smo čvrsto ubeđene da od nas i tekako možete svašta da čujete. Možda nekad pričamo na šaljiv način, možda nekad pričamo mnogo teške teme, ali svakako ono što smo mi otkrile pričajući iskreno o našim temama jeste da nije uopšte teško stići do duše čoveka, da su ljudi dobri i da ima ljudi koji žele da nešto ispričaju, a nemaju svoju priliku. Mi smo, eto, evo ruka udruženje, mi smo mame, deca sa smetnjama u razvoju, i mi se ne plašimo da pričamo i da slušamo, a jako dobro umemo da čujemo i ono što se ne kaže. Hvala vam.